Daniel! Daniel! Daniele! Hát mi most én ahogy... Sta? Svetog leti moj sija. Da ne ovo nikad ne bi napravio. Ne bi nikad napravio toliko štetu svim tim ljudima. Moš se kladit. Vredno. Daniel! Pištolj! Pa kako si mogao ovo učiniti svim tim ljudima? Ja sam samo obavljao svoju dužnost. Džubre jedno. Pa da, ali ovo nisi ti. Čemu ovo? Pa sjećaš li se dobri starih vremena kad smo znali sjediti i pričati o svemu? Mislim, ovo je totalno nešto drugačije. To nisi ti. Jure moj, da si ti vidio sranja kako sam ja vidio u svom životu, ti bi radio i puno gore stvari. Pa da, ali... Ti si napravio vuvuzel? Jesam. I ponosan sam na njih.